Na kom jeziku najviše čitate, gospodine ministre? Kako na kom? Pa na našem, naravno. Ja druge jezike ne volim. Ja sam patriota. I nijedan drugi nisam hteo da učim. Kažu da u toj zemlji ima dosta svinja. Svinja? Svinja i ministara. Svinje izvoze, a ministre ne. Ali, da vidimo kako ste se spremili. Dajte tekstove. Koja je tvoja uloga? Ja ovo ne mogu da izgovorim. A zašto? Kako ja da pitam vladu, zašto tako uludo troši novac? Ako ne možeš da postaviš tako lako pitanje, kako ćeš onda neko teže? Dobro. Ajde probaj onako naivno. Zašto se pare troše u pogrešne investicije? Čekaj. Zašto se novac baca u pogrešne investicije? Aha. Zašto se novac baca u pogrešne investicije? Zato što nema dovoljno novca. Kada bi bilo dovoljno novca, onda bi se neka investicija pokazala uspešno. A ti, šta ćeš ti odgovoriti? Zadovoljan sam sa ovakvim iscrpnim odgovorom i nemam dodatnih pitanja. Dobro. Eto, vidite kako se sve lako može uvežbati. Živeo konj šefa policije! Živeo! Tako da je narod sad oslobođen od te dužnosti. I normalno ti se izbori sada nazivaju slobodni. Slušajte ovaj primjer. Bilo je jedno nestašno dete izašlo na ulicu da se šeta. Kad na ulici se stvori strašan lav koji se također šeta ulicom. Skoči i skroz ga raščerupa. Šta sam to ispričao? Ispričali se kako je jedno nevaljao dete išlo, šetao se i... Lav ga bio napao i raščerupao. Dobro, i čemu nas uči ta priča? Ta priča nas uči kako da ne treba se šetati. A kako je dete što je šetalo? Ona je grozno nevaljao. A šta rade dobra deca? Dobre dete se ne šetaju, pa i svi vole i lavovi na ulicama ne mogu da ih pojedu. Slobodni izbor. Baš šteta za taj izvoz svinja. Očigledno da ih imate mnogo u zemlji. Poštovana gospodo, uvažene kolege, na pragu smo novog razdoblja u razvoju naše domovine. Uprkos stalnim nastojanjima neprijatelja svih boja, mi pred sobom imamo dane neospornog boljitka. Ljudi, pa mi smo nosu tog kredita već počeli da gradimo nova postrojenja. A ja sam primio 3000 novih činovnika. Ko je ovo čovjek? Šta da priznam? O zaveri u kojoj si umešan, kao prvo. A zatim... i o krađi našeg arheološkog blaga koje je pronađeno kod tebe prilikom hapšenja. Kakvog arheološkog blaga? Kod uhapšenog nađene kosti koje su ostaci naših predaka, potiču iz neolita i od neprocenjive su važnosti za našu zemlju. Šta kažeš na to? Šta kažem? To su kosti mog pokojnog oca. Znači naši arheolozi ne znaju ništa. Sad i laži i uvrede. Sve vi stranci imate bolje, čak i arheologe, ma nemoj molite. Kada sam malo stasao, pomisli da sam se spasao, da ne postoje aveti, da ne postoje aveti, da ne postoje aveti. Aveti, svih mogućnosti, aveti.
prošlosti i budućnosti. Čuvaj se, čuvaj aveti. Vidi na što liči. Kako je to čudno obučen. U metavion. Molim vas, tišina. Sad, šta je tu je? Svi ti stranci žele da budu ekstravagantni. A čovjek je možda zbog predostrožnosti doputovao ovako. On je predstavnik prijateljske zemlje. I vrlo važna lično za nas zbog kredita koji očekujemo. Uostalom, neka ga donese ko hoće, samo neka ga donese.